Kafa vam predstavlja serijal Ovo moraš da probaš. Znaš li šta je sir škripavac? Upamti samo jedno, ovo moraš da probaš. Gledate, ovo moraš da probaš. Verovatno ste čuli da postoji sir na roštilju. Evo, kao što možete vidjeti, ovo ste već pokušavali, pa vam nije uspelo. Kao što vidite, svako ko je trpao u fetu, a verujem da ima takvih likova, to mu nije uspelo. Čuli su oni da ima negde da neko na roštilju pravi ovo, pa su pokušavali i sa običnim kačkavaljem, ali kao što vidite, neće se tu ništa pametno desiti, dragi moji. Kao što vidite, evo šta se dešava, pogledajte, mada potrajaće još 2 minuta, međutim, posle toga doći ćemo u kraj. Znači, ovo ne pokušajte kod kuće. Međutim, ovaj sir, to je punomasni kravlji sir, ali u okolini Donjeg Milanovca i u ovom delu istočne Srbije, pored Dunava, oni mu rade nešto specijalno. Znači, ovaj sir se siri kao i svaki drugi, onda se ubacuje one pelene, cedi se tamo itd. itd. E onda, šta se radi? Onda se ona surutka, znači ugreje itd. i onda se ovaj sir bari, pa se onda on ostane u toj vreloj surutki sve do ujutro, pa onda se ponovo vadi ta surutka, pa se on pakuje u one, kako se zovu, kofice ili već šta je, i onda se slana surutka posle lepo nalije u to, i ovaj sir je jedini u stvari za koji ćete čuti da se ponaša potpuno otporno kao i ja na rakiju. Znači, ja mogu da popijem 40 rakija i da mi ne bude ništa. Evo i on, volite, njemu toplota, ništa. Znači, on kad bi otišao recimo u Kušadasi ili u Budvu, znači, ne bi mogao da pocrni uopšte. Evo, sad ćete vidjeti, ali ipak će ovo spremiti za vas profesionalci, a ja ću vam pokazati kako se on pakuje. Pogledajte gdje. Tanja, ja nisam kuvar. Posebna procedura spremanja koja se krije kao zmija noge. Jedan proizvođač nije hteo da me primi s kamerama da ne bismo ukrali sistem proizvodnje. Toliko je to čuvana tajna istoka Srbije. E, evo ga. Tanja je završila, moja feta i ovo sve je propalo. Evo. Evo, zašto se zove škripavac? Slušajte. Da se čuje? Ne znam, ali je ukus nenormalno dobar. Zato se zove škripavac, zato što škripi pod zubima. I on odlično ide uz vlaški kačamak, uz neku dobru salatu i tako dalje. Ovo ja bih pojao sam što girobi se. On mora podijelim s nekim. Ali, ono što bi trebalo da znate, ovo moraš da probaš. Sir škripavac, jedini sir koji preživi na roštilju. Kao novopečeni kuvar shvatio sam da će vam na istoku Srbije reći da postoji još stvari koje morate da probate. Pratite naš serijal, šaljite sugestije, jer ovo je serijal koji ne prašta onima koji ne vole izazove i avanture. Ovo moraš da probaš. I umalo da zaboravim, posle ovako dobre hrane, obavezno ide šoljica dobre, stare kafe.